Evo, dragi naši preci, spremaju nas za evakuaciju. Još malo, pa će sve biti gotovo. Projekat Srbije u kosmosu 3000-te biće finaliziran. Ipak, zahvaljujući tome, mi smo u mogućnosti da vam pošaljemo ovu poruku. Samo, sudbina se ne može izbeći, a ona je tužna i mračna. Pre toga, ipak pogledat ćemo zvanične razloge zašto nam se sve ovo dešava. Planeta Zemlja je rešila da se oslobodi ovih sporih i svojeglavih Srba. Što je fino, kulturno i komplementarno, već je otišlo sa tog broda inata, zvanog Sveta Srpska Zemlja. Spori su, brate. Jebem ću, Te 10 godina da se oslobode komunizma. Te 20 godina da odrade tranziciju. Te 300 godina za kolonferaciju, 450 godina za treger feudolibertizaciju, pa još i 230 godina za serofilmo vegeto abre brateizaciju. Što je mnogo, mnogo je. Ono što drugi za dve, oni za 100 godina. Pa ne može tako. Neće zbog njih, Srba, da nas zemljane prime u dezoksi nuklearnu trpatorsku konfederaciju galaktički prosperitetno dezavuisanih planeta. I galaktički transporti nas zaobilaze. Nema galakto-protozonske trgovine. Svi moraju biti složni ili nema sporazuma. Čak nas ni galaktički vojni savez neće. I šta ćemo mi, jadni zemljani? Rešili smo da se oslobodimo klipa iz raketnog pogona. Ali zemaljski zakoni kažu da su svi jednaki, prijatni i slobodni, te smo na referendumu odlučili da ih mirno odcepimo. I tako, dragi naši preci, izvadit će parče zemlje, svete, srpske, iz planete. I staviti u staklonu fibrilički ekološki održivu kuglu i poslati u kosmos. Ako nas pokupi, nek mu je sa srećom. Od srca. Hvala vam, dragi zemljani, bivše komšije. Prokletnici. Samo ne može to tako. Ima mi da prosperiramo. Iz inata. Na Šljivovići. Po celom mlečnom putu. Pa ćemo onda da vidimo čija elektronska maca crne čipove trži. Ali jedino više sila ulošci odgovaraju mojim potrebama. Ono što meni treba je krv. Iz više sila uložaka curi na sve strane. Zato i kafa koju kuvam svom mladiću mirisnija i ukusnija. Više sila ulošci. Vreme je za kafu.